Aljuše, dobroveče. Dobroveče, Ivana, još jednom. Da. Slušala sam vas i gledala pažljivo kad ste birali najzanimljiviju osobu, je li tako? Najzabavniju. Najzabavniju, da. Koga si ti sve nabrojao? Lea Takija i Maju Švedske. Olgu Anju. Dobro, Boža Jones. Boža za Jonesa. Boža Jones, Olga i Cvele i Anja su mi ono, ako produkcija to ne... To kako se zove... Onda će oni to odlučiti da li će izbaciti Lea. Aha. Pa ubaciti mogu i Boži Jones. Evo vidiš, nevjerovatno, ja te pitam nešto ozbiljno, ti sve opet nešto oko Maja. Majin tata, majin pas, majina drugarica, majin drug koji je bio eto na sahrani njenog dede. Sa Leom. Da, a gledalci su primetili nešto izbombardovali. Šta kažu, molim te mi reci. Ja isto sam se bila začudila, jer rekao, ma nema šanse baš svaki put, ali da li vi ljudi verujete da svako navođenje ovde koje ste imali, da loše ili dobro, da je u svakom navođenju Janjuš napomenuo Maju? Moguće. U svakom. Moguće, uglavnom su bila negativna navođenja. A što sad tako? Pa stvarno tako mislim. Ali ti i dalje u glavi. Da jeste, tu mi je... Ne, Janjuš, ajde nemoj si ironičan. Neozbiljno, šta? Nekako mnogi što je komentarisali... Šta žele odmrdovci time da kažu? Pa da ti je Maja non stop u glavi i da ti nikad nije izašla iz glavi. Pa... Ja kad jednom uđem ne izlazim. To je iskreno, Janjuš, ovo su neke činjenice. Ovo za navođenje, a ovo je neko mišljenje. Da, meni je drago da gledalci imaju svoje mišljenje. Ajde, objasni nam to malo, kako to, zašto? Ne mogu da objasnim kad ne znam šta bi objasnio. Pa jako je teško objasniti neke stvari sad koje ja ne znam šta bi mogu objasniti. Ja imam najmanju komunikaciju u kući sa Majom ikada u realitiju sa jednom osobom. Dobro, ali onda bi nekako trebalo ni da ti ne padne napamet za bilo šta. Ali sam baš onako odlučio da ja i Maja imamo odnos u kući kad se nešto dešava da bude bar normalnije, simpatičnije možda. Kad ima te situacije, nego da dolazi do situacija kojih je dolazilo, da se vrijeđa, da se spominju neke... Naravno, svakako je lepše. Da, ja sam odlučio na to kad je nešto da se našalimo. Pa bolje da se našališ na neki... Baš sam danas to pričao i na svoj račun, da se našalim. Pa nek ide po mojoj grbači, nego da se dešavaju možda neke stvari koje, eto, nisu neprilične na televiziji, pogotovo sad u ovim situacijama, tako da... Sam odlučio danas otprilike da na tu stranu da kažem eto nekako to. Jesi pomazio Maju danas po kosi? Naravno, ovdje. To nije meni problem nikakav. Kad sam baš tako, kad sam ili ironičan ili sarkastičan ili Šta kaže ovo? Ko su se čuje ovo? Valentina. Tako da daj dijete, mani, s mene s ovoj sreći. Do pre mjeseci dana nije htjela da čuje za Maju. Svako ko je ušao da komentariše njihov odnos, on se bunio i vrištao ovde po kuću, teo da izađe napolje, šta je već radio tu, lomio, pravio kršav i sad mi su tu nešto... To je istina. Zbog koga to radio? Konfolirant. Da, bio si, kada je Maja u nekom odnosu, ti nećeš da čuješ, evo me spominjete, Maja ovakva nakarada, onakva, uništa mi život. Jutro smo je budili. Kad je Maja sama, mnogo si nežniji dok pričaš o njoj. Da, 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 da. I opušteniji u komunikaciji. Boje glasno. Ovo ništa nije uvredljivo, Janjuše, samo neke konstatacije. Naravno, imaju pravo, stvarno, svaki ima pravo kao i ova mala devojčica. Jutro smo je probudili, čoveče. Koja ne znam kako je dospijala, porazgovarat ću sa mojom kumom kad izađem kako je stupila ovdje uopšte. Što su se smijeli i zezali se kod mog kreveta. Tamo je i on leko sad... Oni su crkavali od smeha jutro. Da. Ja kažem, tišina, oni ne fermuju ništa, oni nastavljaju svoju priču. Ja ne znam stvarno kada sam se smijel sa Majom. Kad krenu oni po svoje, to idu do kraja. Pa ne znam šta bi ti igrao, Ivana rekao ozbiljno sad. Šta bi želiš stvarno? Ajde ovako. Evo, konkretno. Meni je šaljivo to što kad pominjemo Maju, ti nekako se ograđuješ i duhovici i tako dalje, ali stvarno, kako je moguće da u svakom navođenju navodiš, ako je to iskreno, ja to podržavam, jer ja ne volim kada kao, nabrojam i nabroj neko tri prijatelja da bi kao eskivirao zadatak, jer mnogo govorite o tebi kada navodite iskreno. Moguće da ti je u glavi, na svakom navođenju, a što se smeješ, pa nije tako? Zato što mi je smiješno. Majo, aj molim te se pridruži. Ja, Janjuša, iskreno, stanite, molim vas. Razumem kada se ograđuje od mene i od... Te neke teme kada sam ja u pitanju iz razloga što se svašta nešto loše desilo, ali mislim da je na prvom mjestu zbog nekih ljudi napolju. Tu mogu da ga razumem i onda ga kapiram zbog čega je tako malo
kako da kažem, aj pomozite mi. Ogradi se oko sebe. Rezervisan, da. E, ali ja znam da sam ja Janjušu jako draga, da sam ja neko ko je, samo sekund. Da sam ja neko ko ostavio tragu u njegovom životu, kao što i on u mom. Lep trag si ostavio. Kao što i on u mom. On je neko koga sam ja najviše volela. Bože. To je istina. I to sam mu rekla. Ovde su nekako veze izgubile, ne sve, ali izgubile težinu. Ja kada se vratim negde, malo, baš sam mu to malo rekao, čoveče, pogledaj ti šta se dešava u kući, te neke stvari, nas dvoje kada smo napravili to što smo napravili, pa nas nije mogu da razdvoji Bog Otac. Boga nije mogao da razdvoji Bog Otac. Ne, nego nisu mogli da me razdvoje, nisu mogli da te razdvoje od mene, to nije Boga. Ne, nisu mogli da nas razdvoje. Da, naravno. Kidali su Maju Sjaju za ovako. Pa nisu mogli da nas razdvoje, to je istina da nisu mogli. Nije nas mogao niko da razdvoji. Iskreno da budem, to je stvarno bilo nešto veliko i jako. Ništa nije bilo ni veliko ni jako, već bolestno. Razrušiš vezu pre nego što je i počela da cveta i da... Na to mislim kada kažem da je dosta toga izgubilo težinu. Stani seku. Ja sa njim volim da se šalim. Pa ja ti baš zbog toga kažem. Mene ošte ne da nije mi ošte... Ja sam njega Ivana navela kao danas najzabavniju osobu, jer on stvarno to jeste. Njegovu harizmu, ja se sad ne zezam, njegovu harizmu, duhovitost, niko ne može da ospori. I ja volim kada ti ono napraviš ono tvoju facu, pa to je neprocenjivo. To nema, razumeš? E, i... Aj, poljubi ga u obraz jedno, molim te. Poljubac! Pa ne da mi je ovi. Aj, moja, molim ti to! Najljuši, ne glupi! Molite. E, naš, stani, neću, on se sad malo pretvara, postideo se. A jeste. Da, ali Ivana, ne znam da li si čula, mi smo plakali od smeha sinoć. A što negira? On će što da kaže nekad, nekad. A glupo mu je malo. Glupo mu je zbog ljudi. Za druga. Da, da, da. I zbog ljudi napolju, ali ja znam da sam ja tu negde njemu i dalje i da ću biti celog života iz razloga što je to ostavilo toliki pečat. I ne ljudi se ono mene kad ja to kažem. Tačno je, Leo ga je zvao više puta, to je istina. Okrenem ja, stani, Ivane slušaj ovo, okrenem ja taraba, 31 taraba, 06, skriveni broj, razumeš? Kako 06? Da pričam. Priča je, promenio sam broj. I zovem sa skrivenog broja i čutim. I šta uradiš? Gdje što zovem i on se javi molim, molim ili halo i onda se učeš. Da, onda Leo kreće da laje. Znaš, on onako mali sladak. I onda ovaj viče. Ua, Betinjo! Razumeš? I to tako... Majo, kako si upala osoba sa plasterima kroz prozor? Da, Ivana, kada sam... Kakvim plasterima? Ispričaj, molim te. Ispričaj, molim te. Jel imam vremena da ispričam? Imaš, izvoli. Operisala ja nos, tek, ovolika. Zamotana cijela glava, oči, sačuvaj Bože. I nas dvoje u ozbiljnoj vezi, ljubavi. Daj mi zola cigaru. Sačekaj, Janjuše, da sad zbog priču pidi. Još malo ćemo, evo neću. Ja ga zovem, gde si Janjuše? Ne, javlja se na telefon. Zove Maja i Švedske. Gde si Janjuše? Zove Maja i Švedske. Zovu drugarice, zovu svi. Nepoznat broj, ma kak, ne javlja se. I sad u... Evo kako ovako, pako ovako se otvara prozor. I ja otišla na neku trafiku tamo u sred noći, samo jedna prodavnica radi, to je ta trafika. Sa svojim maskom. Da, operisam, da. I dolazim ja kod tog čoveka što radi na trafici, jer ako izvinite, on malo onako polupa, nije baš na svoj. Taj čovek? Da, dečko neki, onako, šta? I je rekao, jer imate možda neku metalnu šipku? Šta kažeš? Ja rekao, pa neka metalna šipka, treba mi da otvorim prozor. I on mi daje od onog frižidera frikom za otvaranje ovoliku šipku. Ivana, ja sva srećna. Dolazim ja kod prozora, a sreća nije zatvorio prozor skroz tako, nego samo navuk onaj komarnik i to zakrčio. Kao pravi profesionalac. Ti mi se naobraćaš. Ja ovako uzmem, otvorim i ušunjam se ja kroz prozor. I legnem u krevet. Vidim, nema bitange tu u sobi, negde švrlja. Šta ću, legla ja u krevet, zovem i dalje, ne javlja se, pokrila se ja preko glave do ovde i čekam da dođe. I slušaj,
Ja ne znam za ovo, ali ja ne mogu verujem da ja ne znam za ovo. Negde. Najbolje da on ispriča. Negde oko. Da. Negde oko. Majo, pusti neko on ispriča kad je ušao. Molim. Ja neću ništa, ja sam pričao. Negde oko. Da, Janju, ispriča. Da, Ivana, molim te, šta da pričam. Pa pričamo o dešavanju. Negde oko. Istina, da. Ajde, šta ti je? Ispričaj slobodno. Kako je bilo kad si ušao? Vište, ja sam imao iskreno Ivana dvojicu ljudi, gdje je poslao drug, jedan moj, da idu sa mnom u tim nekim situacijama na polju. I oni su išli uglavnom sa mnom, gdje kad sam ja izlazio na polje, to je jedan moj najbolji drugo, i poslao. I oni su me pratili jedno vrijeme gdje sam neke stvari imao. I oni su uglavnom me doprate me do tu gdje sam bio, na tom mjestu. I kapitan mi je, sad možemo, idemo, možete, idete, i oni odu. To je bilo neđe oko pola deset, četiri ujutru i onda sam ušao u to gdje sam bio i vidim ugašeno svetlo ko što je bilo ugašeno i palim svetlo i pojavljaju mi se s flasterima djevojka u jednom trenutku i ja onako mumljam da i krećem da bježim po dvorištu. Da bežiš stvarno? Pa normalno, jok šta ću, šta da radim. Majo, kako je bežao, Majo? I bježim. A kakvi su zvukovi bili? Ma čekaj, kako si ga upoznala u bašti kad si našali ljudi? Ivana, krenuo da beži, a ja sa njim. Po normalno. Ivana, imaju još jaču priču kad su ga nazvala dva čovjeka da ga upoznaju. Čekaj, ovo kraj. Ispričaj to. Ispričaj deci to je. Ništa, završili smo zajedno. Ne, to smo plasterima i ti si ga pojurila. Pala pucanje. Majo, da. I ti si ga pojurila i kad je stao? Ja stao u nekom momentu. Šta će, ja ga stigam po kopuma, ono moje skočila za vrat i ne puštam. Razumeš, kakav nos, kakva operacija. Ne pušta makice i onda sve super. I posle toga ste završili u krevetu zajedno. Ne, najbolje je da posle toga se završio u ludnici.